Ljudi na prvi pogled ne mogu da shvate šta je, ali manje više prvi put kad se pomene jedna reč, kaže ili objasni, već uvelik, mislim, odmah shvataju čemu se radi. Takođe su bili jako su bili i oni oduševljeni i iznenađeni, jer ni oni nisu to videli nikada ranije. I jako je koristilo, pošto smo bili ispred parlamenta Europske unije, jako je koristilo poslanicima u Europskom parlamentu i celokom osoblju koje radi u parlamentu, jer se njima često dešavalo da ne ponesu na telefon, na posao da ne ponesu punjače, pa su dolazili ispred da kod nas napune telefon.